Moje poštovanje, ja sam Vladimir Veljković, a vi pratite program regionalne televizije Pirot. Evo nas na kraju 24. salona knjige i grafike, još jednog u organizaciji Doma kulture uz pomoć Narodne biblioteke i pod pokroviteljstvom grada Pirota. Nekako je postala tradicija da na kraju svakog salona knjige i grafike mi o kulturi razgovaramo i sa prvim čovekom grada Pirota, Vladanom Vasićem. Pre svega, zaista hvala vam na vremenu koje ste izdvojili ovoga puta za gledalce televizije Pirota. Hvala je vama. Ja to činim sa zadovoljstvom i drago mi je da pričamo osim o politici, o infrastrukturi i o kulturi. Kultura je zaista neophodan deo svih naših života. Nekako ono što je meni obeležilo sajam, zaista je bilo puno interesantnih promocija, ali meni je nekako obeležio sajam govor Vuleta Žurića na zatvaranju salona knjige i grafike, koji je zaista rekao puno lepih reči i o samoj organizaciji i o konkursu za kratku priču koji se eto proširio praktično na čitav Balkan. Pa jeste, on je upotrebio u uvodu onog izdanja Najbolja kratka priča 2023. za Pirot. Verovatno ste pročitali uvod. Nazvao je Čitalačka i groznica ili književna groznica u Pirotu. I on zaista vrlo lepo priča o Pirotu i vrlo lepo piše te uvode. I za mene je neka enigma, ja sam ga i pitao posle dodele nagrade za najbolju kratku priču, otkud toliko interesovanja za konkurs koji raspisuje Dom kulture iz Pirota za kratku priču, da se prijavljaju ljudi širom bivše Juge, da tako kažem. Na ovaj konkurs se prijavilo 400. I zaista... A moramo da kažemo da materijalna dobit nije velika čak ni za prvo. Nije, da, prva nagrada svega 20.000 dinara, ali očigledno da nema puno takvih konkursa na teritoriji bivše Jugoslavije i da se naš konkurs za kratku priču polako pozicionirao kao nešto što privlači ljudi. Sama činjenica da se 400 ljudi prijavilo je zaista interesantna. I nesumnjivo će taj konkurs nadalje biti još popularniji. Polako je gradio tu popularnost. Ja se nadam da je tako otprilike i sa našim sajmom. Da smo hrabro ušli pre 20 i više godina u organizaciju sajma knjige. Sad smo došli već do četvrt veka organizacije. I za svakog književnog kritičara i pisca, kome je bilo čudno da tamo negde na jugu Srbije prave malo veći sajam knjiga, je sad to sasvim normalno, uobičajeno. Dosta poznatih pisaca, autora, književnika, akademika je prodefilovalo kroz Pirot. Za tih 7-8 dana sajma ima više hiljada posetioca, dosta dobro posećene književne večeri, tako da to jeste jedan od najbitnijih kulturnih događaja tokom godine za Pirot. A inače smo svi u vreme pandemije shvatili šta kultura znači svima nama. Dok smo bili tamo u policijskom času, da tako kažem, kad smo bili kod kuće, primorani da sedimo, svi smo gledali virtuelno pozorišta, posećivali muzeje, a mnogi od nas su čitali i knjige. I mislim da je to najbolje iskorišćeno vreme u tim trenucima, umesto da nas hvata panika, da, ne znam, tražimo nešto besmisleno na društvenim mrežama, svako onaj koji je čitao knjige, čini mi se da je zaplovio jedan svet pisca i da je korisno proveo to vreme. Čini se da je ovo poslednji sajam u sportskoj dvorani Kej, dakle i jubilarni bi trebalo da čekamo u novom sajamskom prostoru, što praktično znači ponovo neki novi početak. Da, ja sam i na otvaranju rekao da je ovaj simboličan sajam, zbog toga što ga dve godine nismo držali u hali Kej, ne zbog toga što je 24. i zbog toga što je verovatno poslednji u hali Kej, koja je namenski pravljena za sportske događaje, ali se vrlo dobro pokazala kao i prostor za dobre sajmove, ali sada pravimo prostor koji zovemo sajamski prostor, koji bi zaista trebao da bude namenjen sajmovima, i manjim i većim. Od većih sajmova će to sigurno biti i sajam knjiga i sajam peglane kobasice, ali ćemo tu sigurno i festival sira i razne druge sajmove, preduzetništva, sajam zapošljavanja. Biće tu još ideja i mislim da će taj prostor dobro da se koristi. I ja se nadam da će se on dobro pokazati i sa aspekta ljudi koji tamo izlažu, izlagača, i sa aspekta posetioca. Mislim da ćemo ga dobro opremiti i, ko što vi kažete, sledeće godine 25. sajam knjiga. Ja sam uveren da će biti u novom prostoru i to je neki novi početak, ponovo. Da pređemo sada na knjige. Jeste imali vremena da čitate, kažete, pomenuli ste tu pandemiju kad smo svi bili na neki način zatvoreni, vi ste imali dodatne poslove za razliku od mnogih drugih ljudi, ali jeste imali vremena da čitate? Pa jesam.
Izgleda da ću imati vremena i da pišem. Jer očigledno da smo za ovih 20-te godina, od kad sam ja gradonačelnik, preturili mnogo toga preko glave, između ostalog i sa aspekta vanrednih situacija. Da vas podsjetim da smo imali i poplave, i požare na Staroj planini, i pandemiju i epidemiju na teritoriji grada, i sada ovo sa amonijakom. Dakle, već imamo dosta iskustva sa tim vanrednim situacijama, ali u vremenima kada smo imali ograničenje kretanja, i ja sam ja brinuo o drugim stvarima, jer sam ja imao slobodno vreme, pa sam pročitao neke knjige. Vratio sam se na klasike, čini mi se da kroz ove emisije koje radimo sa vama stalno pričamo o tim klasicima, jer njih je proverilo vreme. Da, da. Oni su sigurno dobri. I ja sam iskoristio priliku da pročitam dva toma Don Kihota, neke 1000 strana. Znači, prva knjiga Don Kihota je, da podsjetim i vašeg gledalca, napisana početkom 17. veka, 1605. godine. Ono što me privuklo kod ove knjige je preporuka da je pročitam, jer onda kad smo je trebali da je čitamo kao đaci, ja sam to preskočio zbog veličine, a mislio sam zaista da je Don Kihot manja ozbiljna knjiga. Ovo je jedan savremeni roman. Je bilo nekih skraćenih izdanja, ono... Pa imate sad na internetu i prepričano, ali nije to. Ovo je jedan savremeni, prvi savremeni roman, čini mi se, u svjetskoj književnosti. U njemu imate nekoliko romana u romanu, dakle, pisan, ko što bi rekli, današnjim jezikom interneta, sa upućivanjem na određene linkove, pa možete da čitate romane u romanu ili puno pripovedaka. Ovo je, posle Biblije, najštampanija knjiga u svetu, prevedena na nekih 50 jezika, i smatra se da ima minimum 500 miliona knjiga oštampanih na raznim jezicima Don Kihota. Da samo podsjetim da prva knjiga ispod je priča o dva grada, Charlesa Dickensa, o kojem smo isto pričali. Preporučujem svima da pročitaju priču o dva grada, sa 200 miliona knjiga. Pa onda verovatno bi neki pomislili da je prvi, a nije, evo, treći je Tolkien sa trilogijom Gospodar prstenova sa 150 miliona. Dakle, sama ta činjenica da je 500 miliona knjiga štampano Don Kihota je činjenica koju treba uvažiti i pročitati. To je roman o viteštvu i ono što je dosta interesantno, u to vreme se dosta pisalo o vitezima i nije neozbiljna knjiga, ponavljam se, ali posle ove knjige nema više romana o viteštvu. To je kao tačka na i, i niko se posle toga nije usudio da posle Cervantesa piše o vitezima, ali daleko je od toga. Dakle, tu je i psihologija, i istorija, i razmišljanje o životnim vrednostima. Tako da preporučujem svima da stave na listu tu must read. Da, nije čudno što je Cervantesov rođendan svetski dan, obeležava se kao svetski dan knjige. Da, skoro sam isto pročitao da jedno norveško udruženje pisaca i ljubitelja knjige je napravilo listu najboljih knjiga svih vremena. I van konkurencije je Don Kihot. Kao najbolja knjiga svih vremena, onda su pravili drugu listu. Što je isto dosta zanimljiv podatak. Bavili ste se i kolegama političarima, koliko mogu da vidim. Pa jeste, ja ovako pročitao sam Ožiljci života, autobiografiju Vuka Draškovića. Vuk Drašković je nesumnjivo dobar pisac. Treba čitati njegove knjige. Nesumnjivo je obeležio dosta veliki period naše mladosti, početka bavljenja politikom, buđenja nacionalne svesti, i on je sigurno kod mnogih od nas zatvorio taj krug od idola do zablude. Prvo smo besprekorno i bespredmetno verovali u njega, onda smo ga proglašavali za zabludu naše mladosti, ali istina je uvijek negde na sredini. I on u ovoj knjizi, u autobiografiji, govori o poslednje tri decenije našeg života, o čuvenim 90-ima. Naravno, govori on o svojoj mladosti, o tome kako je počeo da radi za Tanjug, da bude u Lusaki. Da, bio uspešan novinar. Tanjuga, pa u Moskvi, tako dalje, tako dalje. Ali je nama dosta svežije i zanimljivije period i sećanje od 9. marta 1991. Pa evo sve do danas. Govori tu i o bombardovanju i o odnosu sa Miloševićem, o pokušajima njegovog ubistva na Ibarskoj magistrali, o Budvi, o saradnji sa Koštunicom, sa Đinđićem, o DOS-u, o DEPOS-u, o sankcijama. Zaista, zaista smo mnogo toga preturili preko glave i svega toga se podsjetimo, ali podsjetimo se i mnogih prilika koje je Srbija propustila
I ajde da citiram njega. On je rekao, Srbija nikad nije propustila priliku da propusti dobru priliku. Da li će to sad tako biti, nadam se da neće, ali dosta zanimljiva knjiga. I oni koji ga vole i oni koji ga ne vole, koji su kritičari, po meni treba da pročitaju ovu knjigu. Jel volite da čitate memoare tih nekih značajnih ljudi koji su duboko uticali čak i na naš svakodnevni život? Pa, teško je, ja mislim, pisati o vremenima koji su neposredno iza nas, jer ih obojimo lično. Verovatno i ova knjiga malo obojena lično ili malo više. Onda kad mi pišemo o nekim ličnim stvarima i osim što obojimo lično, volimo malo i da prenesemo težu u pozitivnom smislu na našu stranu, tako da je možda bolje čitati sa neke distance. Ko što su Kinezi rekli kad su ih pitali šta vi mislite, nekom kineskom istoričaru pitali šta vi mislite o Francuskoj buržovskoj revoluciji, oni su rekli malo je vremena prošlo da bi dali objektivni sud. Naravno, to je možda više šala, ali ja volim da čitam istorijske romane, biografije, više biografije nego autobiografije. Jedan od mojih omiljenih pisaca je Irving Stone, koji je napisao nekoliko ozbiljnih biografija koje mogu da se svrstaju i u onako naučna dela po obimu ispitivanja, ne samo književna dela. Naprimjer, biografija o Michelangelu, Žudnja za životom, ili biografija o Van Gogu. Ne, biografija o Van Gogu je Žudnja za životom, biografija o Michelangelu je Agonija i ekstaza. Dakle, to su dva njegova kapitalna dela, pisao još nekoliko biografija. Tako da volim biografije, volim istorijske knjige, kao što je Ognjena kapija, na primjer, i tako dalje. Ali, evo, on me privukao i naslovom i aktuelnošću teme. Sada kada pričamo o diplomatiji i značajnim knjigama, ova je knjiga jednog od zaista najznačajnijih i najuticajnijih, čini mi se, savjetnika, političara. Ne mogu da kažem čak i da je on direktno političar, on je mnogo, mnogo više od toga. To je knjiga Diplomatija Henrya Kissingera. Moj kolega Zoran Panić vas posle svakih izbora šalje u diplomatiju, pa nikako to da se desi. Ovo je poklon u ime organizatora, u ime Doma kulture. Jedna zaista fascinantna ličnost, Kissinger. Pa jeste, hvala. On je utemeljivač modernog lobby pokreta, ja bih tako rekao, u svetu. I dan danas, ako ima 90 i više godina, često se pojavljuje u javnosti, često piše, savjetuje, učesnik i Hladnog rata i savjetnik mnogih američkih predsjednika, nesumnjivu ličnost koja je obeležila svetsku istoriju od Bliskog istoka i Kine i Japana do Amerike. I hvala vam na knjizi. Malo je obimna. Diplomatija Henry Kissinger. Imaće tu dosta materijala da se čita, a to što ste rekli da me stalno šalju u diplomatiju, ne znam šta je to. Ja stalno me pitaju ljudi. Ali ajde, neka bude da se to obistini, ne bi imao ništa protiv. Šalim se, naravno. Jel pravite spiskove knjiga za budućnost koje želite da čitate u nekom narednom periodu? Pa imam na umu po neku knjigu koju želim da čitam. Uvijek me nešto sačeka ili čeka. Trenutno me čeka knjiga Istočno od raja, Steinbeck, čuvena klasična literatura. Čeka me naš domaći pisac i knjiga o kojem smo razgovarali, Đorđe Labovica. Semper idem. Semper idem, uvek isto. Tu knjigu su mi preporučili kao jednu od boljih knjiga domaćih pisaca u poslednje vreme i to su dve knjige koje me čekaju, a ovako, evo, usput kad dobijem. Voleo bih da imam više vremena za čitanje i nadam se da ću ih imati u nekom narednom periodu, ali knjiga nesumnjivo obogaćuje čoveka u svakom pogledu i saznaje neke stvari iz oblasti koje mu nisi bliske i odmori se psihički, ima teme za razgovor. Zato ja i kažem mladim ljudima, ljudi, čitajte knjige, moći ćete da se pravite važni. Ako ništa drugo, imat ćete teme za razgovor. Povećat ćete svoja znanja, poboljšat ćete svoj vokabular, svoj način komunikacije, izražavanja. Dakle, nije to samo gubljenje vremena. To je mnogo više od gubljenja vremena, to je sadržajno provesti vreme uz knjigu. Znam da dosta podlačite dok čitate te neke delove koje su vam jako interesantni. Jel koristite to kasnije i u poslu, a i u nekom svakodnevnom životu? Pa ja podlačim čak i kad čitam novine. Ne znam, volim tako neke rečenice, reči, izraze, odlomke da podvučem, jer mi lakše ih upamtim, ostaje mi
duže u pamćenju, a i kad prelistavam posle toga, vratim se, evo, i Vuka sam podlačio, ne znam koliko se sad to vidi, evo. Tu se vidi sigurno, evo. Ne znam. A što? Kad budem posle toga tražio neku rečenicu koju bih želeo vama da citiram, ako je ne podvučem, šanse nema da je moru listova nađete, ovako se fokusirate na to što je podvučeno ili ste negde stavili uzvičnik, štiklirali i onda to lakše nađete i mislim da je to vizuelni alat da lakše upamtite. A nešto često ne citiram to što podvučem ili čitam, jer onda kad bi citirali morali bi da tačno citirate i morali bi da navedete citat od koga je, ali možete da parafrazirate to i da se pravite pametnije nego što jeste. Naravno. Delite literaturu na tešku i lakšu literaturu? Pa ne znam, ljudi imaju taj neki odnos da leti, na primjer, kad krenu na more, kupe neki lagani roman za opuštanje. Ljudi bar koji vole da čitaju, znam nekoliko takvih primjera. Pa jeste, to je tačno. To je tačno. Dakle, ima neka teška literatura koja zahteva veću koncentraciju od vas i zahteva da sledite tok radnje, a lakša literatura za plažu je ona koju možete da čitate, a okom gledate malo i u more. Ali ne, ja to ne delim. Delim knjige na one koje treba pročitati zbog toga što su zavredile kroz istoriju da se pročitaju, koje imaju više miliona čitaoca, i one koje su u vrhu ono bestsellera, pa ajde da vidite da li je to tačno, pa date neki svoj sud. Tako da, ne znam, svako od nas ima svoje interesovanje i prema svojim interesovanjima treba fokusirati knjige. A čini mi se da se nikad više nije pisalo. Ne možete da se snađete šta da pročitate. Tako da je vrlo teško naći dobru knjigu koja će zaokupiti vašu pažnju i posle koje ćete reći, e, ovo je baš super što sam pročitao. Kažu da je više knjiga u poslednje vreme dolazilo na konkursu za Ninovu nagradu nego u vreme kada je bila velika Jugoslavija, što je zaista neki pokazatelj te hiperprodukcije. Da, vidite, to je neki paradoks. Manje ljudi čita knjige, a više piše. Više piše, da. Kao i u konkursu za kratku priču. Ali isto Vule Žurić u tom uvodu baš lepo rekao, savjetujem one koji počinju da pišu ili pišu da pre toga dosta čitaju. Naravno. I očigledno se mnogi javljaju koji misle da iako nisu pročitali dovoljno knjiga, imaju evo dara da pišu. Nije lako ni pisanje. Mada mnogi misle da su postali pisci posle pisanja na društvenim mrežama, što je, čini mi se, poseban fenomen. To je poseban fenomen. A znate šta ja kod ljudi koji pišu na tim društvenim mrežama, pa i koji meni, na primjer, ili vama piše poruke, prvo cenim. Da li je stavio veliko slovo, da li je stavio zarez, da li je stavio tačku, da li je stavio upitnik. Brate, pa u SMS poruci od 5 rečenica ti vidiš da li je neko dovoljno pismen, dovoljno komunikativan, da li dovoljno može da formira svoju misao u pravu poruku. Ako vidite na društvenim mrežama, bije, brate, sve mala slova, nema zareza, sve u jednoj rečenici. A nemoj da mi pričaš da si neki intelektualac. Dobro, da ne završavamo sa nekim ružnim temama, za naše gledaoce pripremili ste i poklon, ako se ne varam. Jesam. Takođe, knjiga koju sam pročitao zbog preporuke i knjigu koju ćemo pokloniti vašim gledaocima, Erich Maria Remark, Triumfalna kapija, koja je napisana, radnja se odigrava neposredno pred Drugi svetski rat 1939. godine. Centar dešavanja je Pariz, a u fokusu dešavanja je nemački hirurg koji je pobjegao od Gestapoa, od Nemačke, ne slažući se sa politikom Nemačke koja je vladala u to doba da se kreće u rat, da se osvajaju teritorije. I naravno, grad svetlosti, stecište mnogih ljudi iz čitavog sveta, ali jedna univerzalna antiratna knjiga. Ja sam je čitao u vreme kada je počeo rat između Rusije i Ukrajine i bio sam zaista fasciniran koliko rečenice u ovoj knjizi jesu aktuelne i koje mogu da se apsolutno preslikaju na današnja događaja, iako je pisano u Drugom svetskom ratu. Da napomenemo da je odmah 1948. godine ekranizovana knjiga sa čuvenom glumicom Ingrid Bergman, da je posle 1984. remake filma Triumfalna kapija sa Anthony Hopkinsom
i da se smatra da je ova knjiga namenjena čuvenoj nemačkoj glumici Marlene Dietrich. I evo, ja mislim da je dovoljno podataka i interesovanja da ljudi pročitaju ovu knjigu. A kažem, meni je legla knjiga, baš je lepa. Dakle, 313, 800, prvi naš gledalac koji se javi dobit će ovo zaista vredno, da, ima zaista ovo vredno izdanje Triumfalne kapije. Još samo da vas pitam, pomenuli ste filmu, jel gledate ekranizaciju filmova pa upoređujete, da li je tako izgledalo kod vas u glavi i kako je neka vizija nekog režisera? Gledam, stvarno, isto po preporuci. Evo, pre neki dan je na TV-u bio Krojač Paname film sa Pierce Brosnanom u glavnoj ulozi, koji je snimljen upravo po knjizi Krojač Paname. Da, Jean-Luc Carême. I verujem da je uvijek knjiga bolja. Znači, evo, uzmimo, na primjer, Gospodar prstenova, fenomenalna trilogija filmska, da, da, ali nesumnjivo knjiga bolja. I teško je u filmu preneti razmišljanja, a u knjizi je to lakše, opise dilema, a u knjizi je to lakše, tako da jeste zahtevno napraviti dobar film i uvijek je dobro da vas knjiga podstakne da pogledate film, ko što je mene knjiga podstakla da vidim da li je ekranizowana, pa sam otkrio da je 48. i 84. ekranizowana. I obrnuto da ako pogledate film, a nastoje po nekoj knjizi, da pročitate knjigu. Dakle, sljedeće godine menjamo plakat, neće biti 24. jubilarni, 25. Salon knjige i grafike. Zaista veliki jubilej. Kad treba početi sa pripremama, još to da vas pitam? Pa ja mislim da za svaki veliki događaj pripreme krenu na čim se završi aktualni događaj, dakle već sada. I kad smo pomenuli Vuka, možda bi on bio dobar sagovornik ili čovjek koji bi otvorio 25. sajam. Samo da ne politizira, treba ga dovesti kao književnika, ne kao političara. Tako i za Međunarodni folk festival, čim se završi folk festival, počnete pripreme za novi, tako i za sajam peglanih kovasica. Dakle, nije lako organizovati velike događaje, ako se to nekom čini da je lako, vara se. Treba odabrati ekipu, treba ta ekipa da goste kontaktira, da usaglasi termine. Uostalom, i vi ste u organizaciji i sajma knjiga i sajma peglanih kovasica, pa znate koliko je to teško. Hvala vama što to lepo pratite, hvala medijima, jer mediji su zaista odličan promoter, kao što mogu da budu odličan kritičar, tako su i odličan promoter lepih stvari i najave događaje i ljudi, obaveštavajući se preko medija i društvenih mreža, znaju šta se događa i zbog toga imamo dobre posete na sajmovima. Hvala još jednom što ste izdvojili vreme za gledalce televizije Pirot. Hvala i vama i nadam se da su ljudi zadovoljni sajmom knjiga i da su uspjeli da posete sajam i da nađu neku interesantnu knjigu o kojoj će pričati svom društvu i kojoj će preporučiti u narednom periodu. Ja se nadam da su gledalci televizije Pirot mogli na našem programu da steknu dobar presek svega onoga što se dešavalo na 24. salonu knjige i grafike. Naravno, ostanite na našem programu, a nadam se da ćemo se pratiti tokom 25. salona knjige i grafike. Prijetno! Kao što smo i obećali našim posetiocima na 24. salonu knjige i grafike, sem onih dnevnih nagrada koje smo davali vaučer od po 1000 dinara za kupovinu knjige na našem salonu knjige i grafike, evo sad na kraju salona knjige i grafike izvlačimo 40 nagrada, knjige u vrednosti od po 7000 dinara. Imamo dosta darodavaca, tako da bismo mogli da krenemo sa izvlačenjem. Ima dosta kupona. Krećemo. Prvu nagradu daje grad Pirot, knjige u vrednosti od po 7000 dinara. Dobitnik je Anđelija Madić, broj telefona 064-3327. Drugu nagradu također daje grad Pirot. Dobitnik je Srećko Stanojević, 065-333-92. Sljedeća nagrada također darodavac grad Pirot. Nagradu dobija Teodora Pejčić, broj telefona 065-500. Četvrtu nagradu daje Dom kulture, knjige u vrednosti od 7000 dinara. Nagradu dobija Danica Gocić, broj telefona 060-497.
i naredne dve nagrade daje Dom kulture. Prvu dobija Danilo Gotić, broj telefona 064-8369. Šestu nagradu, koju takođe daje Dom kulture, dobija Vuk Kostić, 066-314. Nagradu izdavača na 24. salonu knjige i grafike dobija Kalina Milanov, broj telefona 064-104-4. Narodna biblioteka daje komplet knjiga koje dobija Irena Minić, broj telefona 061-17-98. Muzej Ponišavlja takođe daje nagradu, komplet knjiga, a dobija je Dunja Stamenkov, broj telefona 060-314-16. Desetu nagradu daje sportski centar, knjige u vrednosti od 7000 dinara, komplet knjiga u vrednosti od 7000 dinara i dobija Andrej Ristić, broj telefona 061-614-0. Ili se samo još malo da promešamo. Turistička organizacija Piro daje još jednu nagradu knjige u vrednosti od 7000 dinara. To će dobiti Borjevoje Stojanović, broj telefona 064-913-3. Naredne tri nagrade daje javno preduzeće Vodovod. Prvu nagradu, komplet knjiga u vrednosti od 7000 dinara, dobija Oliver Stamenović, broj telefona 064-18-46. Narednu nagradu koju daje javno preduzeće Vodovod dobija Dunja Ćirić, broj telefona 064-206-84. Još jednu nagradu koju daje Vodovod dobija Pantović Nina, broj telefona 064-28-38. Naredne tri nagrade je javno preduzeće Komunalac. Prvo od te tri dobija Veljko Ćirić, broj telefona 064-061. Narednu nagradu takođe koju dodeljuje Komunalac, komplet knjiga u vrednosti od 7000 dinara, dobija Đorđe Popović, broj telefona 063767. Još jednu nagradu daje Komunalac. Dobitnik je Svetlana Radenković, broj telefona 063-85-36. Gradska toplana daje dve nagrade, knjige u vrednosti od 7000 dinara. Dobitnici su... Daj opet. Ako su dve. Taman su dve nagrade. Natalija Aleksić, broj telefona 061-20-54. I drugu nagradu dobija Minja Minić, broj telefona 064-505. Naredne dve nagrade daje javno komunalno preduzeće regionalna sanitarna deponija. Nagrade dobijaju Savo Cenić, broj telefona 064-4820. Zatim još jednu nagradu koju dodeljuje deponija, dobija Marina Panajotović, broj telefona 069-26-22. Samo još malo da...
Naredne tri nagrade daje Dunav osiguranje. Prvu nagradu knjige u vrednosti od 7000 dinara dobija. Vrtić Neven, PPP 1 grupa, broj telefona 064 1934. To je 22. Još jednu nagradu koju daje Dunav dobija. Stefan Đelić, broj telefona 064-2274. Još jednu nagradu koju daje Dunav osiguranje, dobija. Živojin ili Tamara Mišić, broj telefona 063-2792. Naredne nekoliko nagrada daje Tigar Tires. Prvu nagradu dobija knjige u vrednosti od 7000 dinara. Vidak Petrović, broj telefona 064-38-16. Još jednu nagradu Tigar Tiresa dobija. Ana Pančić, broj telefona 064-83-89. I narednu nagradu koju dodeljuje Tigar Tires dobija Jovana Đorđević, broj telefona 061-6293. I naredne dve nagrade daje Tigar Tires, knjige u vrednosti od 7000 dinara i dobijaju Tamara Minić, broj telefona 061-318-4. Tigar Tires daje još jednu nagradu i dobija je Maja Stavrić, broj telefona 064-85-13. Alatnica Krstić daje nagradu knjige u vrednosti od 7000 dinara i dobija Petrović Adrijana, broj telefona 064-206-8. Čekaj, Milice. Ajmo još malo da. Ostalo je još 10 nagrada. Narednu nagradu daje poslatičara Rekord, knjige u vrednosti od 7000 dinara. I dobija je Aleksandra Golubović, 060-4767. Puls Sistem dodeljuje nagradu, knjige u vrednosti od 7000 dinara i dobija je Ekonomska škola Pirot za školsku biblioteku. Nije prvi put Ekonomska škola da dobija dobro eto. Naredne nagrade daje Dom kulture Pirot. Prvo od njih dobija Bojana Jovanović, broj telefona 066-5262. Još jednu nagradu koju daje Dom kulture dobija Čirić Petra, broj telefona 069-1909. Još jednu nagradu koju daje Dom kulture dobija D. Đorđević, broj telefona 060-330-28. Još jedna nagrada Doma kulture dobija Ilija Stamenović, broj telefona 064-16-74. I naredne četiri nagrade daje grad Pirot, a dobitnici su, dobitnici knjige naravno u vrednosti od 7000 dinara, Nemanja Kostić, broj telefona 061-211-55. Još jednu nagradu grada Pirota, knjige u vrednosti od 7000 dinara, dobija Nina Veljković, broj telefona 069-36-89.
I poslednje dve nagrade, koje takođe dodeljuje grad Pirot, knjiga vrednosti od 7000 dinara, dobijaju Tošić Angelina, broj telefona 060-73-73. I poslednju nagradu na 24. salonu knjige i grafike, koju dodeljuje grad Pirot, knjiga vrednosti od 7000 dinara, dobija Mina ili Mila Jelenković, Mila Jelenković, broj telefona 064-851-38. Čestitamo sljedećim dobitnicima. Drago nam je što su bili na 24. salonu knjige i grafike. Mi ćemo ih pozvati od ponedeljka. Trebalo bi u četvrtak negde oko 12 sati dole u holu Doma kulture da se podele ove nagrade, ali i svi će biti obavešteni na vreme.